Дали сте спремни да чуете едно сурово истино о вашои бащи? Ако съда не засучите рукаве, цела ваша сезона би могла biti uništena. Dobrodošli u najvažniji video ovog proleća. Danas pričamo o tome što morate da posejete i posadite u pravo sada. Ovo je apsolutni konačni i poslednji rok za mnoge kulture u aprilu 2026 godine. Обещавам вам да тежхете до края овог видеа съзнати тачно ще трябва да радите како бисте. Овог лета имали бащино пуно плодова, а не пуно корова и разочаранджа. За почетак, хайде да разжаснимо едну ствар коя све мучи. Дали е болже прекопати землю или применити методу без копанджа? Пишите ми ваше мишлене у коментарима. Баш ме занима коджой стружи припадате. А сада спремите се, jer откривамо тајне коđe вам нико до сада nije rekao. Pre nego što zaronimo u konkretne biljke, hajde da pogledamo širu sliku. Zašto je baš ovaj mesec toliko kritičan? Istorijski gledano, kalendar baštovana se oslanžao na stabilne vremenske prilike. Naši preci su tačno znali kada prolazi poslednji mraz. Međutim, klima se menđa. Proleće 2026 godine donosi nam specifične izazove. Imamo nagle skokove temperature, praćene iznenadnim hladnim noćima. Zemlja se brže zagreva, ali vlaga brzo isparava. U ovom haosu biljke su zbunđene. Zato je poštovanje aprilskih rokova postalo pitanje života i smrti za vaš povrtnjak. Ako zakasnite, vaše biljke će ući u period letnjih vrućina, nedovoljno razvijene. To znači da neće imati dubok koren da pronađu vodu. Sada stvaramo temelji. Sve što uradite u narednih nekoliko nedelja, direktno će odrediti koliko ćete hrane izneti iz svoje bašte za 3 meseca. Dakle, nema više odlaganđa. Prva stvar koju morate hitno da rešite jeste setva korenastog povrća. Ako ste mislili da šargarepu, rotkvice i paškanat možete da sežete kada god vam padne na pamet, moram odmah da razbižem taj mit. April je bukvalno poslednji voz za ovu vrstu povrća ako želite hrskave i sočne plodove. Zašto je to tako? Zato što korenasto povrće ne podnosi visoke letnje temperature dok se tek formira. Ако закаснете само 2 или 3 неделje, ваша шаргарепът ще постати твърда kao drvo, горка и potpuno неупотреблива за jelo. Замислите само ту фрустрацiju. Uložili ste trud, zaливали сте, а на краю извлечете из земlje nešto što podsjeća na granu, a ne na ukusno povrće. Zato je bitno da delujete odmah. Pripremite ležu tako što ćete zemlju usitniti što je više moguće. Koren mora da raste pravo nadole, a ako naiđe na kamen ili tvrdogrudvo zemlje, počet će da se račva i izgledat će veoma čudno. Sjajan primjer za ovo je kada vidite one smešne uvrnute šargarepe na pijaci ili internetu. To se dešava upravo zbog loše pripremljenog i tvrdog zemljišta. Seme šargarepe je izuzetno sitno, pa ga pomešajte sa malo peska pre setve. Tako ćete ga ravnomernije rasporediti po zemlji. Posle setve, obavezno održavajte vlažnost površinskog složa zemlje. Ako se zemlja zasuši i stvori se kora, nežne klice neće moći da probižu na polje. Zaливajte pažljivo, najbolje finim rasprašivačem, svakog jutra ili večeri. Ovaj mali trud sada doneće vam nevjerovatno bagatu berbu. Sada prelazimo na lisnatu povrće, gde stvari postaju veoma zanimljive. Spanač, blitva i rane sorte zelene salate su zvezde prolečne bašte. Ali, postoji jedna ogromna opasnost koja vreba ako propustite u vaš aprilski rok. To je takozvano cvetanđe ili odlazak u seme. Mnogi ljudi veruju u mit da zelena salata postaje gorka, samo zato što je nisu dovoljno zalivali. To je potpuno netačno. Prava istina se križe u dužini dana i temperaturi. Kada dani postanu duži i topliji, što se dešava već krajem maja, ove biljke dobižaju signal od prirode da im se bliži kraj. Njihov jedini cilj tada postaje da stvore cvet i seme kako bi se razmnožile. Sva energija odlazi u cvetnu stabliku, a listovi postaju žilavi i nepodnošljivo gorki. Da li ste nekada probali da pojedete salatu koja je otišla u cvet? To je iskustvo koje ne želite da ponovite. Zato je ključno da ovo seme uđe u zemlju sada. Treba im hladan početak da bi razvile veliku lisnu masu pre nego što sunce postane prežaku. Odličan trik je da salatu sežete u senci viših bilđaka. Na primer, posejte je tamo gde planirate da kasnije posadite visok paradajz. Dok paradajz poraste i napravi hladovinu, vaša salata tiše već hak biti spremna za branže, a ta senka će joj malo produžiti život. Ovo je savršen primjer kako pametno planiranje prostora može duplirati vaš prinos bez dodatnog napora.
Idemo dalje na mahunarke, konkretno grešak i rano buraniju. Ovde vlada jedna velika zabluda. Mnogi početnici čekaju da stvarno otopli pre nego što posade grešak. To je ogromna greška. Grešak obožava hladnoću. Njegovo seme može da klija čak i kada je temperatura zemljišta svega 5 stepeni iznad нуле. Ако ga посадите касно, kada su dani već hvrili, biljkat će se mučiti, cvetović će opadati, a mahunec će biti male i prazne. Svi želimo onaj savršeni trenutak kada otvorimo mahunu graška i čujemo onaj karakterističan zvuk pucanja, a unutra nas čekaju slatka, zelena zrna. Da biste to doživeli, seme mora u zemlju baš sada u aprilu. Postoji još jedan fantastičan razlog zašto su mahunarke hitne. One su prirodne fabrike đubriva. Na njihovom korenđu žive posebne bakterije koje uzimaju azot iz vazduha i vezuju ga za zemlju. Kada završite sa berbom graška, nemojte čupati koren. Само изсеците biljku iznad zemlje, a koren pun azota ostavite da truli i hrani sledeću kulturu koju tu posadite. Ovo je pravi primer saradnje sa prirodom. Presetve graška. Dobro je da seme potopite u mlaku vodu preko noći. Tako će brže nabubriti i prenići zemlje. Obezbedite im potporu čim niknu. Bilo da su to grane koje ste urezali sa vučhaka ili specijalne mreže, grašku treba nešto da se penđe kako bi bio zdrav i kako bi berba bila lakša. Sledećka na našem spisku je porodica kupusnjača. Kupus, keleraba, karfiol i brokoli. Ako ste ih već uzgožili iz rasada, sada je poslednji trenutak da ih prebacite na polje. Ovde moramo da razgovaramo o najvećem neprijatelju ovih biljđaka na početku sezone, a to je buvač. To su one male, crne bubice koje skaču kao buve i buše sitne rupe na listovima vaših mladih biljđaka. Mit je da morate odmah da posegnete za teškom hemidžom čim ih vidite. Prava istina je mnogo jednostavnija i ekološki prihvatljivija. Buvači obožavaju suvu i toplu zemlju. Ako zemlju oko vašeg rasada kupusa održavate vlažnom i prekrijete je tankim slojem malča, značajno ćete smanjiti njihov napad. Ali evo jednog genijalnog primjera kako da ih nadmudrite. Posadite red običnih rotkvica tačno pored vašeg skupocenog brokolija. Rotkvice niču neverovatno brzo i buvači ih apsolutno obožavaju. One će deluvati kao magnet, privlačeći sve štetočine na sebe, dok će vaš brokoli ostati netaknut. Ovo se zove sadnja mamac biljđaka i pravi je tajni oružje iskusnih baštovana. Kada presađujete kupusnjače, posadite ih malo dublje nego što su bile u saksiži. One će pustiti dodatno korenđe iz stăbълđike i biti mnogo stabilnije kada krenu da formiraju teške glavice. I ne zaboravite da im ostavite dovoljno prostora. One izgledaju malo sada, ali će uskoro postati prave grdosije u vašoj bašti. Vreme je da popričamo o luku. Crni luk, beli luk i prazi luk. Znam šta ćete reći. Pa zar se beli luk ne sadi u jesen? Da, jesenđa sadnja daje krupnije glavice, ali ako ste to propustili, april je vaša apsolutno poslednja šansa za prolećni beli luk. Isto važi i za crni luk iz arpadžika. Ako želite velike, zdrave glavice koje možete da čuvate cele zime, morate ih posaditi sada. Lukovice reaguju na dužinu dana. Dok su dani kratki u proleće, one razvijaju zelene listove, takozvana pera. Kada dani postanu duži leti, sva energija iz pera se spušta dole i formira glavicu. Ako ih posadite kasno, neće imati vremena da razviju dovoljno listova pre nego što krene formiranje glavice. Rezultat će biti minijaturni lukovi koje je teško čak i oljuštiti. Najčešća greška koju ljudi prave pri sadnji arpadžika je dubina. Često ga gurnu previše duboko u zemlju u nadi da će biti stabilniji. To je ogromna greška. Vrh lukovice mora da bude ravno sa površinom zemlje ili čak malo da viri. Ako ga zakopate preduboko, vlaga će se zadržavati oko vrata biljke i luk će početi da truli pre nego što uopšte poraste. Zamislite da cela leža požuti i istruli samo zbog 2 cm razlike u dubini. Zato budite precizni. Zemlja mora biti rastresita, a posađen luk redovno plevite, jer on ima plitak koren i korov će mu vrlo lako ukrasti svu hranu i vodu. Hajde sada da obratimo pažnju na začinsku bilje koje se često nepravedno zapostavlja. Peršun, mirodžiža i koridžander moražu pronaći svoje mesto u bašti ovog meseca. Peršun je posebno ozloglašen među baštovanjima zbog svog neverovatno sporog nicanja. Postoji stara izreka koja kaže da seme peršuna mora da ode do đavola i nazad 9 puta pre nego što nikne. Često ljudi poseju peršun, čekaju 3 nedelje,
Помисля да е семе било лоше, прекупаю лежу и посаде нещо друго. Развеж му таймит у лошем семено. Семе першуна съдържи природна етерична улия, која инхибиражу кличанче док, услови не буду абсолютно съвършени. Али ми немамо времена да чекамо неделчама. Тајна брзо клијанџе лежи у едноставном трику. Потопите семе першуна у топлу воду на 24 сата пресетве. Промените воду 2 пута у том периоду. Овод ще изпрати инхибиторе раста и замотача семена. Затим го усушите на папирном обрусу, само толико да се не лепи за прсте и одмах пасейте. Уместо да чекате месец дана, видечете зелене клице за мънже от 2 неделие. Ово е фантастичен пример како едноставна припрема може да убърза природу. Зачинско билđе не е само укусно, веч е и пресудно за здравлие целе баще. Миру джиджа, например, привлачи корисне инсекте ко джиджа до билне ваши. Зато ga razbacajte svuda po povrtnjaku, a ne samo u jednom izdvojenom uglu. Kada pričamo o bašti, ne smemo da zaboravimo cveće. Da, dobro ste čuli. Cveće u povrtnjaku nije tu samo zbog lepote, ono je vaš najbolji besplatni radnik. Кадифица и невен su apsolutni imperativ za aprilsku setvu. Разговарajmo o mitu da povrće treba da raste u potpunoj izolaciji, u savršeno čistim redovima. Природа tako ne funkcioniše. Монокултуре su магнет за болести и щеточине. Кадифица е позната по томе, што нđен корен изпушта специфичну субстанцу, која одбија нематоде у землишту. Нематоде su микроскопски црви кои уништавају корен парадајза и паприке. Ако сада у априлу посеете кадифицу по ивица малежа где тше каснije дочи парадајз, ви заправо стварате невидливи заштитни зид у земли. Сјајан пример ове симбиозе е када видите буџан, здрав парадајз окружен цветним тепихом, док кот кумшиже у голој лежи билькевену од болести корена. Поред тога невен привлачи пчеле и бумбаре прерано у сезони. Kada vaše povrće počne da cveta, ovi oprašivači će već biti redovni gosti u vašoj bašti. Što više pčela imate, to ćete imati više plodova tikvica, krastavaca i paradajza. Zato ne žalite prostor za cveće. Svako posejano seme kadifice je investicija u zdravlje i izobilje vašeg povrtnjaka. Sejte ih plitko i održavajte zemlju vlažnom. Niču veoma brza i lako se održavaju. Стигли smo до краля сваке озбилне баште, а то е крумпир. Април е традиционално време за садню крумпира, али начин на кои то радите може направити огромну разлику измеđu осредње и рекордне бербе. Многи едноставно искупaju рупу, убаце крумпир и затрпaju ga. To je u redu, ali postoji mnogo bolji način. Prvo, krompir mora biti nakližao. Ако сте ga držali na svetlom i prohladnom mestu, trebalo bi da već ima kratke, debele, zelene klice. One ne smeju biti dugačke i bele, jer će se slomiti pri sadnji. Idealna metoda za sadnju je pravljenje dubokih rovova. Iskupajte kanal dubok oko 15 cm. Na dno stavite sloj pregorelog stajnjaka ili komposta. Onda poređajte krompire tako da klice gledaju nagore. Zatrpajte ih sa samo nekoliko centimetara zemlje. Kako bilika bude rasla i izlazila na površinu, vid ćete postepeno navrtati zemlju oko stăblžike, popunđavajući u najrov i praveći humku. Ovaj primer iz prakse čini čuda. Zašto? Zato što krompir ne raste iz korena, već iz podzemnog dela stăblžike. Što više stăblžike zatrpate zemljom, biljkat će formirati više novih kartola. Uz ovu metodu, iz jednog jedinog posađenog krompira možete izvaditi punu kantu krupnih plodova. Osim toga, duboko zagrtanje štiti mlade kartole od sunca. Ако кромпир позелени от sunca, postaje otrovan. Zato je zagrtanje obavezno, a sve počinje pravilnom sadnjom već sada. Obavezno moramo da razgovaramo o kulturama koje vole tuputu, kao što su paradajz, paprika i krastavac. Ovo je kritičan moment u aprilu gde se prave najskuplje greške. Na polju možda sije sunce i vama se čini da je pravo leto, ali zemlja je još uvek hladna, a noći su nepredvidive. Ако sada iznesete nežan rasad paradajza na otvoreno, bez zaštite, rizikujete potpunu propast. Jedan kasni aprilski mraz može za jednu noć da sprži nedelje vašeg truda. Biljke će postati ljubičaste, zakržljale i trebat će im mesec dana samo da se oporave od tog šoka. Pa šta onda radimo u aprilu sa ovim biljkama? April je mesec za kalđenje rasada.
Той е процес прилагоджавания биляка на сурове спойне услове. Уместо да их odmah пресадите у башто, почните тако што чхете саксие са расадом износити на полие у хладовину на неколику сати дневно. Сваког дана продължите време и полако их излажите директном сунцу и ветру. Ветър е пресудан јертера билку да ујача своju стаблику. Пример који често виджам су високе, танке билке парадайза изнете директно из топле собе на як пролечни ветар. Оне се буквално преломе на пола уроку от сад времена. Sa druge strane, pravilno ukалđen rasad ima debelu, čvrstu stablu i tamnozелene listove. Tek krajem aprila ili početkom maja, kada ste potpuno sigurni da nema više mraza, možete ih posaditi na njihovo stalno mesto. Strpljenje ovde donosi najveću nagradu. За край главnog дела оставил сам тему koja се често прескаче, а заправо представlja temelj svega što smo do sada pomenuli. Pričamo o pripremi zemljišta i malčiranđu. Ако у априлу оставите землю у башти голом, чините злочин према своим билькама. Разбиемо мит да е чиста, прекопана земля без иедне тръвки идеал за баштованство. Гола земля е мъртва земля. Када пролечно сунце опече, уночи и сушити горни слой, створити твърдо куру и уништити свекорисне микроорганизме у повършинском слоđu. Како да то спречимо? Odgovor je malčiranđe. Čim posadite vaše biljke, ili čak i oko leđa kuđe tek čekaju sadnju, stavite sloj organskog materijala. To može biti slama, pokušena trava koja se malo prosušila, ili čak staro lišće. Zamislite razliku u toku toplog dana. Na nekom pokrivenom delu bašte zemlja puca od suše, dok ispod debelog sloja slame. Zemlja ostaje crna, vlažna i puna kišnih glista kuđe rade za vas. Malč zadržava vlagu, što znači da ćete duplo manje morati da zalivate. Takođe, on sprečava korov da dobiže svetlost, što znači da nema više sati provedenih u mukotrpnom plevljenju. I na kraju, kako se malč polako raspada tokom sezone, on direktno hrani vaše biljke. Pripremite svoj materijal već danas, pokrijte leže i gledajte kako vaša bašta preživljava sve stresove, kuđe proleće može da donese. To je najjednostavniji, a najmoćniji trik kuđi možete primeniti. I evo nas na kraju. Ако сте пажливо пратили сада, имате у рукама най-мощнije оружие за ову сезону, а то je znanje. Ali evo jednog velikog preokreta. Ništa od ovoga neće raditi ako ne krenete u akciju odmah. Danas. April 2026 ne prašta odlaganđe. Svaki dan kuđi provedete razmišljajući umjesto da sežete, znači manji prinos i više muke sa štetućinama kasnije. Videli smo kako se korenasto povrće pretvara u drvo, kako salata postaže gorka, i kako jednostavna kadifica može da spase ceo vaš paradajz. Značaj ovih koraka je ogroman, jer bašta ne zavisi od sreće, već od tajminga. Sumirajmo. Korenasto povrće, listnato povrće i mahunarke idu u zemlju odmah. Sadimo cveće, zagrćemo krompir i nikako ne iznosimo paradajz bez prethodnog kalđenja. I naravno, prekrivamo zemlju malčom. Hvala vam puno što ste odvojili vreme da pogledate ovaj video do kraja. Nadam se da ste naučili nešto novo i korisno. Ако jeste, obavezno se pretplatite na kanal kako ne biste propustili sledeće savete, stavite like i podržite moj rad. A sada imam jedno pitanje za vas koje želim da čujem u komentarima. Koju biljku prvo sadite ove nedelje u vašoj bašti? Pišite mi ispod, jedva čekam da čitam vaše planove i da diskutujemo o njima. Vidimo se u sledećem videu. Srećan rat u bašti.